Okrivljeni, ustanite. Čuli ste optužnicu? Imate li prigovor? Imam, gospodine sudija. Nisam ja. Nisam ubio. Prema tome, ne priznajete da ste usmrtili Miloja Plavšu udarcem u glavu? Ne. Ja ne kažem da ne umem da udarim čoveka pa da čovek padne. Ali ne tako, gospodine sudija. Ne s leđa. Inače, Martine? Inače, udaram samo kad se ozbiljno naljutim. One noći ozbiljno ste se naljutili, zar ne, Martine? Ne. Zašto bih se ja ozbiljno naljutio na Miloja? On meni ništa nije uradio, nismo se ni sporečkali. Tako reći, nismo se ni poznavali. I zašto bih ja njega udario u glavu? Zašto bi ubio? Da. A da li ste ga sreli te noći? Jesam, gospodine sudija, u kafani gde je on radio. Ali nismo ni reč progovorili. Ja sam zatim otišao. A kuda ste otišli? Kući. Dobro. Neka uđe svedok Marija Lazić. Marija Lazić. Okrivljeni, gde ste stanovali u vreme kada se desilo ubistvo? Kod nje. Recite njeno ime. Kod Marije. I šta ste radili kod kuće? Šta bi drugo radio? Da. Marija u iskazu kaže drugačije. Ona laže, gospodine sudija. Laže, ne verujete nijednu reč. A zašto bi lagala? Iz osvete, iz ljubomore. Marija, molim te, ustani. Ustani i priđi bliže. Tako, šta ti veliš na ovo, Marija? Nemam razloga da mu se svetim. I nisam ljubomorna. Da. Na njega sigurno nisam. Znači, nije ti stalo do njega? Nije, već odavno. Odavno, a ranije? To ne kažem, ranije sam ga volela. A on tebe? Jeste, mislim da jeste, bar u početku. Nije dozvolio da radim. Govorio da ima male dlanove i da nisam stvorena za rad i slične gluposti. Donosio mi je kolače, davao je novac u kuću u početku. Da. A da li je znao da si osuđena da moraš na izdržavanje kazne? Znao je. Ali nije zato Mario. Uselio se kod mene, doneo je i svoj krevet. A šta je bilo posle? Posle... ništa, danima ga nije bilo. Tvrdio je da radi, da mora i noću da pomaže. Ali ja sam znala, sedeo je u kafani kod one kelnerice Savke. Odlazio je i u njen stan. A da li ste raskinuli vas dvoje? Ne, nije se odmah ocelio. Krevet je i dalje ostao. On je... dolazio, sve je bilo po starom. Donosio mi je i kolače. Sad, dva, tri. Da li je te noći kada se ubistvo desilo dolazio kod tebe? Jeste. U koliko sati je došao? U šest izjutra. U šest. Imaš li u stanu sat? Ne, nismo imali sat. Otkud onda znaš da je bilo šest sati? Ja uvek znam koliko je sati. Navikla sam da noću čekam i da brojim sate. Martine, šta je s tobom? Šta ti se desilo? Ne prilazi. Pa za Boga, šta su... Ako ikome kažeš da si me ovako videla, zadavit ću te kao pilet, jasno?
operi. Operi, šta čekaš? Šta čekaš? S kim si se tukao? Možda je čovek ranjen. Gde ja udaram, tu rane ne zarastaju. Ako te slučajno jezik zasvrbi, bolje ga sama iščupaj nego da meni padne šaka. Izčula! Peri! Ja sam košulju oprala. Ujutru sam otišla po hleb i čula da je ubijen Miloje. Laže, gospodine sudija! Laže, svaka je reč laž i molim vas, ne verujte ništa, gospodine sudija! Pazi, Marija, lažno svedočenje se strogo kažnjava, ti to znaš. A ti već imaš 6 godina pred sobom. Ja mislim da ti više nije potrebno. Ja govorim istinu. Kažeš, Marija, da govoriš istinu. Pa kad ti je toliko stalo do istine, zašto nisi odmah otrčala da prijaviš Martinu? Zaklela sam mu se da neću. Ali kasnije si ga ipak prijavila, znači prekršila si zakletvu. Prijavila sam ga kad sam dobila poziv na izdržavanje kazne. Sad sam na sigurnom, ništa mi više ne može. Kad smo već kod izdržavanja kazne, zbog čega si osuđen? Primetno, molim vas, ta žena nije okrivljena, već svedok. Druže predsjedniče, ova žena je svedok koji najviše tereti moga branjenika. Ja smatram da krivično veće treba da upozna njen moralni lik. Primetba se odbija. Marija, molim te, odgovori na pitanje branioca. Zbog čega si osuđena? Zbog pokušaja ubistva. Koga si to pokušala da ubiš? Svog muža. Tišina u sudnici. Svog muža, valjda svog bivšeg muža. A kako si to pokušala da ga ubiš? Opiši nam. Samlela sam lekove i stavila mu u jelo. Ali on hranu nije pojeo. Osetio je, dao je psu. A šta bi bilo da je hranu pojeo? Crkao bi baš kao i njegov pas. Je li tako, Marija? Marija, reci nam zašto si htela da ubiješ muža? Zato što je on 1000 puta hteo mene da ubije. Šta ti radio? Uhvati me levom, baci na sto, stolicu, svejedno gde, a desnom zgrabi ono, bilo šta ono što mu se nađe pod rukom. Znači i tukao te, ali? Evo to su ožiljci, imam ih svuda po celom telu. Ako ti u braku bilo tako loše, zašto nisi tražila razvod? Jednom sam mu spomenula razvod, bacio je za mnom gvozdeni teg od kuhinske vage. Kažem vam, nisam više mogla s njim. I onda si rešila da ga ukloniš sa ovoga sveta. A sad hoćeš da ukloniš i Martina. Jednom otrovu, a drugom vešala. Tako, Marija? Protestujem, molim vas, ta žena je za svoj zločin osuđena, presuda je postala pravosnažna i tu više nema šta da se oduzme ili doda. Protest usvojen. Okrivljeni Martine, šta vi imate da primetite na ovaj Marijin iskaz? Ma laže, gospodine sudija, laže, svaka je reč laže, a ovome što ona govori pojma nemam, verujte mi, gospodine sudija. Molim vas, recite nam šta ste radili one noći? Pa spavao sam, rekao sam već jedan put da sam spavao. Dobro, Marija, stani pored njega. Stani pored Martina. Dobro, tako. E sada, pokaži nam, gde je Martin te noći bio krvav? Ovde, ovde i tu. Marija, sećaš li smo da smo odneli kod Tereze 3 košulje? 2 pamučne i 1 plava. Sjećaš li se te noći u kojoj sam košulji bio? U plavoj. U kojoj? U plavoj. Marija, u plavoj. Dođi ovamo. Dođi, priđi.
Marija, je li to ova košulja? Da, ta. Laže, gospodine sudija, pa te košulje uopšte nisu bile sašivene. Ja sam ih uzeo od Tereze tek kasnije. Šta ti veliš na ovo, Marija? Imao je baš tu košulju, dobro se sećam. Ja sam je oprala od krvi. Ja tako dobro poznajem njegove košulje. Neka uđe svedok Tereza Rajić. Svedok Tereza Rajić! Izvolite, stanite ovde, molim vas, u prostor za svedoke. Tako. Kako se zovete? Tereza Rajić. Da li ste u srodstvu sa optuženim? Ne. Da li ste u zavadi sa optuženim? Ne. Upozoravate se da pred sudom morate govoriti istinu. Da ne smete ništa prećutati, jer se za neistinit iskaz krivično odgovara. Razumem. Da. Molim vas, pogledajte dobro ovu košulju. Izvolite, dođite vam. Evo izvolite, kada ste i kome ste šili ovakvo rublje? Bile su tri košulje. Da? Ova je najlepša, plava. To je donela Marija, a Martinu sam uzela meru sutra. Da, a možete li se setiti kada ste košulju završili i predali? Kako da ne, znam tačno. Bilo je to 4 dana, ne, to je bilo 5 dana pre nego što je ubijen Miloje. Znate, gospodin sudija, kod nas je mnogo bila priča oko tog ubistva, pa sam ja tako to i zapamtila. Dobro, da se ipak možda ne varate. Ne. Ste sigurni? Tačno znam. Da? Kako, ja prošle jesene nisam šila muške košulje. Danas svi kupuju gotove. Samo jedno pitanje, druže, predsjedniče. Vi, Marija, ste dobre prijateljice. Ne. Samo komšinice, to je sve. Hvala, drugarice, to je dovoljno. Pa ne znam kakve to veze ima sa mnom, molim vas. Nema sa vama, hvala vam lepo, od vas je dosta. Hvala vam, možete ići. Hvala vam. Samo komšinice, ništa više. Ne znam kakve to veze ima. Okrivljeni Martine, čuli ste svedoka. Da li i dalje ostajete pri svome iskazu? Sve to laž, gospodine sudija. Ženska posla. Ova beštija hoće da mi namesti intrigu, jer sam je ostavio, jer sam pošao sa drugom. Molim vas, smirite se. Laž. Smirite se, molim vas, sedite. Sedite kad vam kažem. Da, a koji je podvasacija? Vida Plavša. Vida Plavša. Neka pristupi sledeći svedok. Vida Plavša. Svedok Vida Plavša. Kako se zovete? Vida Plavša. Da li ste u srodstvu sa optuženim? Ne. Da li ste u zavadi sa optuženim? Ne. Upozoravate se da pred sudom morate da govorite istinu, da ne smete ništa prećutati, jer se za neistinit iskaz krivično odgovara. Vi ste supruga pokojnog Miloja Plavše. Da. Otkada ste s njim u braku? 16 godina. Izvinite, možete li glasnije malo? 16 godina. Udali ste se mladi, znači? Da, u 19. Da li ste se sa Milojem dobro slagali? Da, sigurno. Kakav je on bio čovek? Dobar je bio. Nije ništa tražio. Nije zanoleto. Nije me tuko. Izvinite. Dobar je bio. A, tako. Je li istina da je na svome radnom mestu bio omiljen? Jeste, bio je. Trošio je novac, davao je levo desno. Kod njega para nije mogla da se zadrži. Je li vama davao dovoljno za život, mislim? Jeste, sigurno. Vi lično niste privređivali? Ne. Nikada? Ne. Hvala. Tužioče,
Izvolite, možete postaviti sve dok u pitanju. Žao mi je, morat ću ponovo da vas podsjetim na onu nemilu noć. Molim vas da se sjetite svake pojedinosti. Jeste li te noći bili sami u kući? Jesam. Trenutak samo, druže, dozvolite. Ako dozvoljavate, samo trenutak, izvinjavam se, kolegi. U prethodnom postupku vi ste izjavili da je u to vreme kod vas boravio neki vaš rođak. Jeste, moj rođak koji je došao kod mene na odsustvo, ali on je te iste noći otputovao vozom, morao je da se vrati u jedinicu. Druže, predsjedniče, koliko ima godina? Dopustite. Koliko ima godina? Ko? Pa taj vaš rođak. On. Mlad je. 22. A od čega živi? Pa rekla sam da je u vojsci. Dobro, a pre vojske? Studira. To je veterinar. Koga izdržava? Sam se izdržava. Tišina, tišina u publici, molim vas. Kažete, sam se izdržava. Na koji način? Kako to? Svira u orkestru. U orkestru? A jeste li ga vi pomagali? Jesam. S vremena na vreme. Jel vam to muž zamerao? Ne naročito. Znači, malo ipak jeste? Ne. Nije. Ako se ne varam, druže predsjedniče, ja sam prvi počeo saslušavanje svedoka. Hoću li najzad dobiti reč? Dobro, molim, izvolite, imate reč. Dakle, da se vratimo na kritičnu noć. Jeste li spavali? Jesam. A šta vas je probudilo? Tresak. Molim? Kažem, tresak. Kao da je nešto palo pred vratima. Onda sam čula kako je nekoliko puta nešto, ovako, neki zvuk, kao da neko grebe. Da li čovjek ili životinja? Nisam znala. Uh-huh. A koliko je bilo sat? 3 sata posle... Ne, ne. Molim? 10 do 3 je bilo. Znam sigurno da je bilo 10 do 3, jer kad sam upalila svetlost, pogledala sam na sat. Napio kao svinja. Šta je? Šta je? Milo je. Kažete, otrčali ste u susjednu pekaru da telefonirate. Ta susjedna pekara je udaljena oko 0,5 km od vaše kuće, je li tako? Prvo sam otišla u apoteku, ali ona je bila zatvorena. Uh-huh. Zašto niste probudili prvo komšiju? Nismo s njima u najboljim odnosima. I zbog toga ste pozvali stanicu za hitnu pomoć tek oko 3:30. Dakle, čitavi 40 minuta posle dolaska vašeg muža kući. Ja ne znam. Ali ja znam, gospođo. Vreme poziva se beleži. Jeste li otišli s njim u bolnicu? Nisam, ne. A niste? A zašto niste? Mislite da oni puštaju unutra? Kada ste saznali za njegovu smrt? Ujutru, u 7. Kako, obavestili su vas da je ubijen? Da. I vi tada ni u kog niste posumnjali? Ne. Ni u kog? Čak ni u ovog ovde, Martina? Ne. Pa zašto ste ga onda kasnije osumnjičili? Nisam ja. Kako niste vi? Pa vi ste ga prijavili vlastima. Nisam ja. Ona. Ona mi je rekla da zna ko je ubio Miloja. Rekla je onaj Martin koji je živeo sa mnom. Tako mi je rekla. Ja sam morala to da prijavim. Ste se vi ranije poznavali sa Marijom? Sigurno. Radila je kod mene kao kuća pomoćica. Dolazila je 4 puta nedeljno. A da li je Martin dolazio? Kod koga? Kod vas. Kod Miloja, kod Marije, svejedno? Ne, nije. Znači, Martin nije bio ni u kakvim prijateljskim odnosima, ni sa vama, ni sa Milojem? Ne. Prema tome ispada da nije bio ni u neprijateljstvu, ni sa vama, ni sa Milojem? Ne. Kakvog bi onda razloga Martin imao da ubije Miloja, pitam se ja?
Pa ne znate. Nikakvog, drugovi sudije. Apsolutno nikakvog. Da li je vaš pokojni muž ikada spomenuo Martina? Molim vas, setite se. Jeste. Jeste jedan put u vezi sa Marijom. I šta vam je rekao? Kazao je da Martin traži od nas da otpustimo Mariju jer ne želi da radi u tuđim kućama, pogotovo gdje ima muškaraca. A i kako je to vaš muž protumačio? Pa on mi je rekao da je Martin ili lud ili da je bio pijan. Ama nije istina, nikad tako nešto nisam rekao Miloju, ni trezan, ni pijan, nikad! Smirite se, molim vas, Martine, sedite optuženi. Recite, molim vas, drugarice Plavša, recite, molim vas, da li je Marija nastavila da radi kod vas i posle smrti vašeg muža? Jeste. I nikad vam nije spomenula da zna ko je ubica njegov? Jeste. Rekla mi je kad je dobila poziv da izdrži svoju kaznu, došla da se oprosti sa mnom. I onda mi je to rekla za Martina. Mm-hmm. I šta mi je još rekla? Ne razumem. Je li vam rekla, na primjer, da na sudu izjavite da ste se sa mužem odlično slagali? Pa mi se jesmo odlično slagali. Ili da li vam je rekla da na sudu izjavite kako je Martin pretio Miloju? Protestujem, to nisu pitanja, to su podmetanja, molim vas. Protest usvojen. Takva pitanja nisu dopuštene. Izgleda da smo vas malo zamorili. Oprostite, hvala vam. Možete ići. Druže predsjedniče, ako dozvoljavate, ja bih samo imao jedno pitanje Marije. Molim, izvolite. Hvala. Marija, hoćeš biti ljubazna. Pazi, Marija, Vida Plavša tvrdi da je muž ubijen oko 3 izjutra. Međutim, po tvom iskazu, Martin je došao kući oko 6. Gde bi on mogao da bude to vreme, od 3 do 6, krvavi, blatni? Šta misliš? Mogao je da leži u jarku, bio je pijan. U jarku? A misliš da ga niko ne bi primetio u jarku? Gospodine sudije, oko 4 i 5 izjutra nema nigde žive duše i mračno je, ništa se ne vidi. Ma nije istina, nikad se u životu nisam napio ko svinja da bi se valjao po ulici. Ma nikad! Optuženi, smirite se, molim vas, jeste li čuli? Sedite i smirite se i odgovarajte, molim vas, samo na pitanje. Tužioče, imate li još neko pitanje? Da. Dakle, je li pio ili nije? Ti to najbolje znaš, Marija. Pio je. Da li te je tukao? Ne toliko kao onaj prvi. A zašto si to trpela? Nisi bila vezana za njega. Rekla sam već da sam se bojala. Pretio je da će me ubiti. Kako je mogao da ti preti? On se ocelio od tebe odmah posle Milojeve smrti. Sama si to izjavila. Kako je mogao da ti preti? Da, odneo je svoj krevet kod Savke, ali sačekivao me svakoga dana i pitao imam li nekog. Otkud ta ljubomora odjednom? Rekao je da ću ga izdati ako nađem drugog. Martine, je li to istina? Martine! Nije, gospodine sudija. Sve to meni Marija namešta omču. Htela bi mene da otplati na drugi svet, kao što je to pokušala svoga muža. Pretila je ona meni da će mi se osvetiti. Kada ti je to pretila? Ne jednom, gospodine sudija. Znala je ona šta će mi učiniti. Pretila je, rekla je da će na sudu da izjavi da sam ja ubio Miloja. Zašto baš danas moraš da seliš krevet? Pozajmio sam kombi za danas. Platit ću samo benzin. Zar kod Savke nemaš krevet? Molim te, ne lupetaj, Marija. Sada više nećeš da dolaziš i mi. Pa i do sada nisam tako često navraćao. Mogao bi da ostaneš još malo.
Zašto? Kad svakog momenta mogu da te pozovu na izdržavanje kazne. Baš zbog toga trebalo bi da ostaneš. Kad odem, soba će biti prazna, možeš tu da stanuješ. Nemam nameru ovde da prezim, na druge planove. Kako? Zaposliću se. Pa ćeš da se ženiš? Ima vremena kad budem imao stalne mesečne prihode. Zašto ne sad? A zašto bih sada vezivao sebi kamen oko vrata? Znači, ja sam ti bila kamen oko vrata, jeli? Marija, molim te, ne lupetaj! Ti se spremaš za venčanje, a da se spremam za robiju. Nemoj da počinjemo uvek istu priču. Pa nisam ja kriv što ti moraš da ideš na robiju. Uostalom, nije ni to tako strašno. Čuo sam ja kako to izgleda. Jedva čekaju da vas se otarase, nemaju mesta. Uostalom, ako budeš dobra, izdržat ćeš samo polovinu. Ako je tako, što ne sačekaš još malo? Sve me strah, ti bi mene čekao. Čekao bih i više od 3 godine. E, vidiš, ja neću. E, ne dam krevet! Marijane, ludo, i pusti me, čeka me kombi napolju. E, misliš da te se bojim? Nisam se bojala ni svog muža, on je bio mnogo opasniji od tebe. Ma, pusti me, kad ti kažem na miru! Vidjet ćeš ti svoje Martine. Udesit ću te ja za ceo život. Pamtit ćeš ti mene. Udesit ću te ja. Pretila je, jeste. Pretila i Martinu i meni. Je li dolazila kod vas u kafanu? Jeste. Zašto? Ja se pitam zašto. Martin, od kad se ocelio od nje i prešao kod mene, sa njom više ništa nije imao. Šta mi je obično govorila? Pa, govorila je da će Martin da me tuče, kao da je siledžija, da stalno juri za ženskama i kao švalerije. I tako, da on uopšte nije za mene, da ću loše da se provedem i da ona jedina može da ga zauzda. Marija, šta ti kažeš na ovo, je li tako bilo? Došla sam da je zahvalim što je Martina primila kod sebe. Mir, molim vas, priđi bliže do svedoka. Tako. Pazi, ništa joj drugo nisi rekla. Rekla sam joj i to da je Martin nestalan i da ga žene jure. Nisam rekla da on juri njih, već da one jure njega. I da je ona jedna od takvih. Još dok je sa mnom bio, zivkala ga je u kelnera i nameštala mu se. Ja sam njega samo opominjala da se pričuva od trovačice. Da ne prođe kao njen bivši muž. Ona je tako sa mnom i onda, gospodine sudija, napadala me zbog muža kao da se to nje nešto tiče. Ma ti si mene vređala, šta nisi, jel? Nisi rekla da sam se opucala i da sam se kurvala, a? Pa jesi. I pretila si, jesi, ne pokušavaj da poričeš. Zar nisi rekla da ćeš da me zakolješ kao pile, a Martina ćeš da udesiš tako da će da te pamti za ceo život? To nije istina! Ma ne pravi se naivna, znaš ti vrlo dobro, a ja sam ti na to odgovorila, znam ja, tebe treba svako da se čuva, trovačice! E to si rekla, to je istina, a ja nisam pretila! Lažeš, pretila si! Mir, mir, molim vas, tišina! Pa ovo ničemu ne vodi, molim vas. Druže, branioče, da li imate još neko pitanje o ovom svedoku? Trenutak samo, druže predsjedniče. Jeste vi, Savka, kritične noći videli Miloje? Pa radili smo isto i kafani. Jeste videli Martina? Da, bio je i on te večeri u kafani. Jesu se oni svađali te večeri oko nečega, jesu se sporečkali oko nečega? Kako? Oni su se jedva i poznavali, zašto bi se svađali? Ali se vama Miloje poveravao, bili ste dobri prijatelji. U vezi s čim? Tako je li vam pričao, recimo, o svom braku? A to? Pa da, uglavnom. I? Uglavnom dobro ili uglavnom loše? Pa najčešće se žalio. A i to veče isto. To veče možda više nego ikad.
teglim i crći ću dok tuđe pare brojim. Daj još jedno duplo. Ovo ti je treća dupla, već. Pa šta, plaćam vas. Nisam na to mislila. Brini ti svoju brigu, Savka. Pa dobro, hoćemo li već jedan put da krenem? Pa dobro, strpi se još malo, vidiš da gosti još sede. Ej, ja više neću. Pa čekaj, šta ti je? Šta vam je svima noćas, kod da ste nakrivo nasađeni? Ti ostani, a ja odo. To me pustiš da idem sama po mraku. Pa što kao, bilo bi ti prvi put da ideš sam? Mislim sam da ćeš da spavaš noćas kod mene. A to je tebi. To je tebi u glavi, a nešto se plašiš mraka. Martin, a dok li ćeš s njom? Ne počinji istu priču. Obećao si da ćeš da se oceliš. A dobro, pričekaj dva, tri dana. Mogao bi ti odmah, samo kad bih hteo. Pa ne mogu. Moram... Stvari su mi kod nje, a moram i da raščistim neke stvari. Treba da izbegavaš, Martine. Zašto? Zato. Uradit će ti nešto. Šta? Pogledaj samo kakve se oči, kao veštice. Možda ste vi iste. Miloje, idi ti kući, ko ćeš, ja ću da ostanem do kraja. Ej, ti Savka, samo, nije meni da kuće. Šta je, opet si se posvađao sa ženom? Posvađao? A zašto se svađam? Šta vredi? Ona je takva kakva je. Vama nijedna žena nije dobra. Ko? Ona? Ne znaš ti. Nije me nijednom još pristojno dočekala. Hladna večera, mase s prsta slajanila, kuća nezaložena. Bar da radi nešto. Samo se izležava, ucara se koji kuda. Časti goste i rodbinu. Sve ću ja to da najurim. Pazi što ti kažem. Majku im Božju. Kakva je, po vašem mišljenju, žena pokojnog Plavše? Vi je dobro znate, rođaci ste. Da. Neobično je dobra, nesebično, pomalo izgubljena. Kako to mislite, izgubljena? Pa mislio sam nesrećna. Bila je nesrećna što nije imala dece. Da li se vaša rođaka žalila na svog muža? Ne, nije. Znači, dobro su se slagali. Da, dobro. Znači, uvek dobro? Pa, ne baš uvek, ponekad su se i svađali. Da li se to često događalo? Vrlo redko, kažem vam, dobro su se slagali. Otkad traje to rođačko prijateljstvo između vas? Od mog detinjstva, ona mi je druga majka. Mlada majka, no? Mlađi sam od nje 14 godina. Vas pomagala materijalno? Ponekad. Kako to ponekad? Pa, jel sa znanjem pokojnog muža ili bez njegovog znanja? To ne znam, nisam je nikad pitao. Kako je niste nikad pitali? Pa bili ste odlični prijatelji s njom. Kažem vam, nisam je pitao o tome. Aha. Vi niste voljeli pokojnog Miloja? Zašto? Ja nisam imao ništa protiv njega, ja sam dolazio zbog nje, a Plavšu sam vrlo retko viđao. Jeste ga videli one noći kad je ubijen? Ne, ja sam te noći otputovao. U koliko sati? Nešto pre ponoći. Putničkim vozom? Da, putničkim. A da li znate da postoji ekspresni voz koji polazi u pola tri, a stiže jedan sat pre putničkog voza? Znam, ali ja uvek putujem putničkim vozom, ekspresni voz je skuplji. Niste te noći napravili izuzetak? Kažem vam, otputovao sam putničkim vozom. Kako to možete da dokažem? Primetno, molim vas. Zašto odbrana predloženog svedoka tretira kao okrivljenog? Kome se ovde zapravo sudi? Ko je ovde tužilac? Dobro, poslednje pitanje se ne dozvoljava, molim vas. Ja samo hoću da dokažem to, druže predsjedniče, da ovaj mladić nema baš tako čvrst alibi kao što tvrdi. Dobro, imate li za to materijalne dokaze? Ništa. Nemate, jeli? E pa molim vas onda da ne gubimo vreme u pretpostavkama, molim. Vojniče, hvala vam, vi ste slobodni, možete ići.
Imamo, Miloš Nikolić, imamo još jednog svedoka. Miloš Nikolić, Sajđija. To je svedok po vašem predlogu, druže branioče. Kakve on veze ima sa ubistvom? O, ima veze, druže predsjedniče, i tekako ima veze. Dobro, vidjet ćemo. Neka svedok pristupi. Miloš Nikolić. Svedok Miloš Nikolić. Hajde, ulazite. Kako se zovete? Vi ste Miloš Nikolić. Odgovorite, molim vas. Ja sam Nikolić. Neće biti, Madiću. Vi se sad prezivate Nikolić. A koje je vaše pravo prezime? Nikolić. Nije tačno. Kako se zove vaš otac? Upozoravate se, mladiću, da pred sudom morate govoriti istinu, da ne smete ništa prećutati, jer se za neistinit iskaz krivično odgovara. Nikolić. Tako se zove čovjek koji vas je usvojio kad ste imali 3 godine. A ja vas pitam kako se zove vaš pravi otac. Otkud znam kako se zove kad nemam pojma ko je on? Da li znate ko vam je majka? Sigurno da znam. Ona mi je majka. Ko? Ona. Recite njeno ime. Neću da izgovorim njeno ime. Onda ću vas drugčije pitati. Da li je vaša majka Vida Plavša? Nije ona moja majka. Samo sam ja njezin sin. Izvinite, molim vas, možda vas nisam dobro razumeo. Kako... Šta niste razumeli? Ona me čim sam se rodio u kutiju od kartona pa pred dom za nahočat, a na kutiju stavila cedulju. Napravio ga državni činovnik, neka bude državni. Mene su posle uzeli pod svoje pristojni ljudi. Ja sam Nikolić, Niko, čujete li? Smirite se, mladiću, molim vas. Vi ste, znači, prema tome rođeni pre braka vaše majke sa pokojnim Plavšom? Pa da. Da. A kako ste onda saznali da je ona vaša majka? Doznao sam od njihove vešerke. I kod nas je prala. Pa tako, malo pomalo, a ona oko mene mazila me, davala mi bombone. Kada sam imao 15 godina, ona mi sve ispriča, kaže, pod ovim suncem samo ja znam i oni, oni Plavšini. Da se razumemo, da li je Miloje Plavša vaš otac? Nije on moj prirodni otac. Kako to mislite nije prirodni otac? Pa bio je neprirodni. Znate, u tome je stvar. Ja više nemam šta da kažem. To su izrodi, lud svet. Niko to ne bi razumeo. Ja sam bolestan, istina. Ali pokazat ću ja njoj samo da skupi malo snage. Recite, da li ste bili u gradu na dan ubistva? A to je znači. Optužila me za ubistvo, da bi svoga ljubavnika spasla. Ja sam ubica, jedi. Smirite se, molim vas, na svoje mjesto. Tišina! Smirite se, mladiću, molim vas. Smirite se. Druže predsjedniče, mogu li da nastavim? Upozoravam svedoka da ću pri najmanjem incidentu prekinuti sa suđenjem. Molim vas. Izvolite, sada nastavite sa ispitivanjem. Nikoliću, molim vas, smirite se. Recite, da li znate ko je ljubavnik vaše majke? Primedba, pitanje je krajnje neumesno. Pa neumesno, jel da? Stvar mašte, ja vam kažem. Zna ona zašto je izabrala Balavca, a ne starca. Kog Balavca? Pa onog što se predstavlja kao njen rođak. Ali mene nije prevarila. Motrio sam ja sve, video sam sve. Da li ste, molim vas, nekome rekli šta ste otkrili? Čekajte. Čekajte, kakvu ja ulogu ovde igram? Jeste li me ovdje dovukli da me vređate? Rekao sam, zovem se Nikolić i nikakve veze sa Plavšinima nema. Molim vas, ne uzbuđujte se, mladiću, kažem vam. Ovo je prosto jedan posao, jedan ozbiljan posao. Mi ne želimo da vas vređamo, mi samo želimo da znamo. Pazite, molim vas, da li je još neko, osim vas, znao da vaša majka ima ljubavnika? Znao je, Miloje. Tišina! Tišina, molim vas!
Pazite, mladiću, jeste li sigurni u to što ste rekli? Kako ne bi bio siguran kad sam mu ja rekao? Kad ste mu to rekli? Pre njegove smrti. To znamo, nego recite kog dana. Šta ja znam kog dana? Kao da ja pamtim dane. Znam da je bila jesen. Ti? Otkud ti ovdje? Ajde, sedi, šta čekaš? Marija, idi pospremi sobu. Ajde, sedi sad. Hoćeš da jedeš? Zašto si došao? Treba ti novac, jel? Pa jes, šta će tebi novac? Ti ni na šta ne trošiš. Ona vaš novac rasipa. Ko? Vaša žena. Moja žena? Pa moj novac. Ja joj dajem, nek rasipa. Šta ti imaš s tim? Ona ništa ne radi. Pa i ne mora dok ja radim. Noću među pijancima i ološem. Da vam se smuči. Moja muka, nije tvoja. Ja radim. Buljim u točkiće i šrafove po ceo dan. Kao gluv, nem. Ma, ajde, ne zakeraj. Imaš dobar posao. Ne zamara mnogo, a unosan. Kad stari Nikolić umre, naslijedit ćeš radnju. Ne vredi, ona će mi je uzeti. Ma šta treba unjaš, čovječ? Kako će ti Vida uzeti radnju? Ona ništa ne radi. Samo se izležava, puši, šeta se. Ide u bioskop. Prima goste, poklanja im vaš novac. Slušaj, ako si došao da vređaš svoju majku, možeš odmah da se kupiš. Rekao sam da neću više to da trpiš. Vi se ne bojite. Ne bojim se ja nikoga. Mislite da to valja? A i za tebe bi bilo bolje da se manje plašiš ljudi. Izađi malo među svet, a neko isposnik. Zabavljaj se malo majkom u ljubi. Nađi sebi devojku. Pa da joj napravim kopile. Pa u kutiju od kartona, pa u sneg. Ostavi je već jednom na miru. Jel čuješ šta ti kažem? Ona možda i nije u redu, ali ne dira je. Kad dođeš u moje godine, razumećeš. Ona vas vara. Pazi, Klipane, mogu ja i da udarim. Ona vas vara. Kupi se! Kupi se! Dok te nisam samleo. Vara vas sa onim što kaže da je rođak. Video sam ja sve, znam sve. I ona je to videla, neka kaže. Pitajte nju. Pitajte nju! Marija! Jeli, šta se dešava u ovoj kući kad mene nema? Ništa. Ništa nisi videla, jeli? Ne znaš šta rade moja žena i ona uštva. Ne znam. Pazi, Marija, ja sam te uzeo u službu kad te niko nije hteo. Ja neću da se mešam. Marija, ako te otpustim, nećeš naći nigde službu. Crčit ćeš od gladi dok te ne odvedu u zatvor. Govori, šta si videla? Videla sam samo malo. I od mene krio.
Ma nije istina. Ma nikada nisam tako nešto čula. Niti me Miloj o tome pitao, niti ja znam da mu je ona bila neverna. Da li je Nikolić dolazio kod Plavšinih? Dolazio je nekoliko puta. Uvek kad vide nije bilo. Mislim da mu je Miloj davao novac. A jeste li vi znali da je on Vidim vanbračni sin? Nisam znala. Ali sam videla da s njim nešto nije u redu. Po čemu ste to videli? Po svemu. Nikada čoveka pravo u oči da pogleda, uvek nekako pored sa strane. A uvek se ušunja u kuću kao lopov. Uvek čoveku iza leđa. Pričajte vi šta hoćete. Ona ga je ubila i niko drugi. Ko ona? Plavšina žena. Pazite, mladiću, izgovarate tešku optužbu. Imate li vi dokaza za to? Kakvi dokazi? Meni nisu potrebni dokazi. Čuo sam kada je rekla. Moram ga se osloboditi, nema mi života pored Miloja. I ona je to čula, neka kaže. Ama nisam nikad tako nešto čula. Da li vam je Vida ikada spomenula Nikolića? Meni nije. Dobro, a pokojni Miloje, da li je govorio o Nikoliću? Jeste, ja sam pitala za njega. Pitala sam što se stalno mota oko kuće. A Miloje je samo rekao, ma pusti, jadnik nije sasvim čist. Jeda, sad nisam čist. Jeste li me zato ovamo dovukli? Da me pravite ludim? Pa hajde, napred, skidajte glavu. Mogao sam ja i onda da odapnem. To je ona i želela. Decembar mesec, a ja skičim u kutiji od kartona kao štene. U nekoj krpi. Ja mislim da je dovoljno. Hvala vam, mladiću, možete ići. Ja mislim da nas je odbrana mogla poštedeti takvog svedoka. Uvaženi kolega, vi ste tražili, koliko se ne vara, motiv za ubistvo. A taj čovek nam je pružio pravi motiv. Jer drugovi sudije, ko je imao razloga da ubije Miloja Plavšu? Martin? Čini mi se da se u to do sad nismo uverili. A sada vidimo kako stoji stvar sa njegovom ženom. Mrzela ga je. Varala ga je. Htela je da ga se reši po svaku cenu. Zar je to nešto novo u sudskoj praksi? Nešto do sad neviđeno? Evo, ovde imamo ženu koja je pokušala da se otarasi muža na isti način. Pa dobro, ne mislite valjda da će sud doneti odluku na osnovu izjave neuračunljivog svedoka? Zar uz pomoć umno poremećenog čoveka želite da nam dokažete da je Martin nevin? A pomoću čega vi, dragi kolega, dokazujete da je Martin kriv? Pomoću čega? Dajte, pružite nam vaše dokaze. Motiva za ubistvo nema. Očevidaca nema. Otisaka prstiju nema. Postoji samo iskaz jedne žene. Jedne žene koja gaji bolesnu mržnju prema mome branjeniku. Jedne žene bez savesti i morala. Jedne žene koja je osuđena za težak zločin. Motivisan veoma niskim pobudama. Zločin koji je pripreman sa svirepom hladnokrvnošću. Drugovi sudije, druže predsjedniče, na vama je danas da donesete odluku da li ovaj čovek kriv ili nije kriv. Imam novosti za tebe. Tvoj Martin je oslobođen usled nedostatka dokaza. Nije moj. Ne ljutiš se valjda što su tako olako uzeli tvoju optužbu. Šta sad hoćete? Da vam kažem da sam krivo svedočila? Nisam. Ne verujem. Ranije ste mi verovali. Čuj, nisam islednik. Reci meni istinu. Marija bar meni. Sad više ni sama ne znam šta je istina. Nikome te neće odati. Reci mi, ko je ubio Miloja, ha? Ne zanima me ko je ubio Miloja. Hajdemo.